Gospodine, je li vi to proizvodite i prodajete ili šta? Prodajemo i proizvodimo privatno. A šta su to, od bakra, od čega? Ovo je od bakra kod liči. Je li to ima, čorbu? Je li ima neki dimenzija, šta je to? Nema nikakve dimenzije, čist bakar ovdje. Pa ne, nego da li su različite dimenzije? Ne, samo čist.